Uh, braća, moja posljednja nada da dobijem Diamond Coin. Kao što ste već vjerovatno i svesni, izašao je Viewer Pass za Major. Tako da sam ja odlučio da izbacim vama šta bi ja to stavljao u pikemu i nadamo se da ćemo možda zajedno doći do Diamond Coina s obzirom da posljednja dva puta kad sam ovo radio, uopšte nisam imao sreće. Ali u moju odbranu šta se sve izdešavalo na prethodnim Majorima, imam svo pravo da imam Gold Coin. Ovog puta se nadamo da će biti više, tako da definitivno ciljamo na taj Diamond Coin. Ne bih ni previše da dužim, u opisu imate link Discorda, pošto ćemo od ponedjeljka pratiti Major na ovom kanalu, live streamovi, znate već. Tako da lajkujte ovaj klip, subscribeujte se i ajmo mi da pređemo na pike! Mogu bi ravno da budem neki announcer za neke, znate, borbe i to, jer baš bi mi dobro išlo, onako. Neironično, neironično. E pa braćo moje, da vidimo. A današnji sponsor videa je Market.csgo. Market.csgo je najveći zapadni peer-to-peer marketplace sa preko 100.000 tradova dnevno. Dnevno, znate vi koliko je to? Kupujete i prodajete direktno od drugih korisnika, što znači da su cene mnogo bolje nego na drugim sajtovima. Kao što vidite ovdje na sajtu imate opciju i cheaper than on Steam. I kad kliknete na neki skin, daje vam grafički prikaz po kojoj se ceni taj skin prodavati u prošlosti. Također imate i MarketUp klijent na koji se ulogujete i koji garantuje 100% sigurne tradove. Tradovi se sami kreiraju pa je vaše samo da potvrdite na Steam Guardu. Prosto i jednostavno. Evo i ja ću da stavim neki skin čisto da vidite kako je lako da se to proda. Imate mnoštvo depoziti, withdrawal opcije uključujući i tradicionalne metode kao što su banka, GPay, Apple Pay, ali naravno i kripto. Ono što je također dobro kod ovog sajta što imate instant withdrawal novca, tako da ne morate da brinete kad će da mi legnu pare, kad će ovo, kad će ono. Odmah leže bato. Imate link u opisu ovog klipa, tako da kliknite brzo, meni pomožete mnogo. Odradite svoje tradeove i sve što vam treba, a mi se puno zahvaljujemo Market.csgo što su sponzorisali ovaj video. Kaže get 5 correct pick and predictions for the challenger stage. Znači treba nam 5 tačnih od ovih ovdje ponuđenih, koliko već ima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i ove 3 nula, znači ima ih 9 ukupno. Šansa je velika da pogodimo s obzirom koje su ekipe ovdje u challenges fazi, ali naravno uvek možemo da se iznenadimo. Tako da, ja bih krenuo sa safe pikovima, a safe pikovi jesu za mene G2, da prolazi dalje, mislim, realno jesu oni ovdje, ali opet definitivno mislim da će prođi dalje, u tu Legends fazu. Posle toga stavio bih definitivno još jedan klan koji će da prođe, a to je FaZe. Ents, ekipa koja po meni također može da prođe dalje, jer realno gledano od svih ovih ekipa oni po meni imaju najviše šanse da to i urade. Sad, koje ekipe bi još trebale da prođu ovo, s obzirom kakva je situacija? Nešto u NiP ne verujem, ne znam zašto, ali nešto u NiP ne verujem, možda ih stavim kao 3-0, jer ono, nije mi nešto bitno. Mauz, također od ekipa jedna koja mislim da prolazi dalje, igraju dobar counter u posljednje vreme, definitivno ovi mladunci iz akademije su se baš dobro uklopili u ekipu, tako da ćemo da vidimo kako će oni da prođu. Razmišljam se za Monte, ne znam zašto, ali Monte mi deluje kao ekipa koja je igrala ok kvalifikacije za ovaj Major, tako da Liquid je također još jedna od opcija. Ne znam da li je i OG, Force, ne bih rekao, ajde da stavimo Liquid, to deluje kao moguće, OG. I to deluje kao moguće i možda da ubacimo neku ekipu koju možda ovako ne gledamo toliko, ali ima šanse. Ma Monte, stavit ću Monte da prolazi, to mi je posljednja ekipa. Nekako sviđa mi se ovih 7 koje sam stavio dole. Za 3-0 bih rekao da može NiP, a za 0-3, pa šta znam, za 0-3 može da bude tu dosta ekipa. Fluxo mi je jedna od ekipa koja može da ode 0-3. Mongoli također. Ali ti, te tačije azijske ekipe uvek mogu da iznenade. Znači uvek ono, stavljaš i Tailu 0-3, stavljaš i ovaj Greyhound prošli među 0-3 pa su uzeli jednu mapu. Znači baš ono je katastrofa 0-3 pik, ali možda Fluxo. Možda Fluxo kao 0-3 i da budemo srećni s ovim ekipama.
Da pogledamo da imamo, mislim, G2, realno ima šanse, naravno ima šanse kod 3-0, ali što da ih stavljamo tu, kad svako, i ako budu 3-0, računat će se ovde dole. Tako da, ono, tu su mi sigurni pikovi neki, naravno Monte nije siguran pik, ali ovako gledano, G2 phase po meni 100% treba da prođu dalje. NC je ono coin flip, ali gledajući koje su sve ekipe ovde, trebalo bi i oni da se ušunjaju. Mouse, isto Liquid, definitivno ekipe koje bi trebalo da prođu dalje. OG takođe igra veoma dobro otkad je došao Niko, onaj danski Niko, ne naš. I Monte, ne znam, neko, mislim da će da iznenade ove ekipe ovde. Pain, Apex, ne bih rekao, Gamer Legion možda je isto jedna od ekipa koja, možda Gamer Legion ili Monte, ali neka bude to tu za sad. Po meni čak Apex može i 0-3 da ode, iskreno. Ali, šta znam, ovo mi deluje kao definitivno ekipa sa kojom bi ja bio zadovoljan i koja mislim da može da prođe dalje. Ne bih stvarno menjao ništa više, ne bih ni da dužim previše da bude sad kao šta priča, ovo je ovoliko, ali statistički gledano ove ekipe dole, barem do Montea, bi trebalo da prođu dalje i da su od ovih 6-5 ekipa prolazi da imamo pik im lagano. Ali sad, opet pitanje je i za 3-0 i za 0-3, to su uvek ono gamble, ali 3-0 NiP, 0-3 Fluxo mi neko deluje kao da definitivno može da bude okej. Sad, da ne razmišljamo previše, onda ću sam sebe da ukopam, možda ću da ukopam i vas, ne znam, možda će neko da isprati ove pike, možda neće, ali ja sam zadovoljan. Naravno, obaveštavat ću vas i dalje, da li možemo do tog Diamond Coina, a pitanje je naravno kako će sve da prođe i koje će sve ekipe proći dalje. Legend stage će da bude poprilično težak da se pogodi, iskreno. Će da bude, brate moj, Ludaria. Ali, šta znam, zadovoljan sam ovim, vi pišite u komentaru vaše pikeme. Ja neću naravno čisto da ispratimo, da vidimo ko dolazi do Diamond Coina i to. Baš me zanima šta vi imate da stavite ovde na pikemu, ali po meni je to to. Mislim da nema šta više da dužimo, previše znaš. Realno gledamo na kraju krajeva sve ovog igra, kocka, sve je to to. Razumete? Ne može tu nešto previše da se razmišlja. Statistički gledano, ove ekipe bi trebalo da prođu dalje. Sad, naravno, major je drugačiji, uvijek se dešavaju neke bolesti, različite stvari, nećemo previše o tome da pričamo, samo se nadamo da smo u pravu. Ja mislim da je to to, nema ni ja šta previše da dužim, da se pravim pametan i ovo ono. Kapiram da dosta vas će da ima ove barem 6 ekipe ovde da prođu dalje, ali ako je neko nešto izumeo pa prođe dalje sa nekim drugim ekipama, svaka čast, evo napred da vam kažem svaka čast. A vi kao što znate, nastavite gledati do moje, nastavite da gledate match i samo nastavite da fragujete.